2 dana me vika u kancelarija kaj njega direktor na DVK. Boki ve boki. Što ga vika certifikatom. Znaš što ga je? Ne. I mi vika, ale mile, treba da odiš undercover u Montenegro, treba da vidiš tajna agent. Ej, molim lepo, ja nam odam u Montenegro, znaš što? I ja mu vikam, boki, ti me dupiš mene? Slušaj, kako može ja pred penzija da takvi obaveštani službi, tvoj već cijelo dan po kafana pisate. Ja da moj dega. I on mi vika, ale mile, nego drži nogu, be. Traži šta rabota vace, i sad šugu treba ta rabota, i ja treba da odam u Montenegro, zašto? Evo, skadar svoj jezda. Zašto? Zari to što bace, da su patila neka tajna riba, obaveštajna, što će mi šepne riba, kaj šepta riba, što će mi prošepne mene teka, zamisli ti da svi divogradbi bilo naredeno od NATO, da svi divogradbi u Skopje i na Balkanu. To je sirodna zadaća, i se gleda, dojde stuka na skata skudaro. Ja pred penzija, da izgubim nevino. Pa kada? U mojte nego, pa dobro, skada sveza. Da. Barem ima kada, što je mnogo, od jedan vučak i mnogo je. Ajde, drma mi plovak. Ćao.